Priznanje Borisa Tadića o nezakonitom prisluškivanju Aleksandra Vučića i drugih političara za koje se verovalo da su najveći politički oponenti režimu govori o tome na šta je sve bila spremna bivša vlast, kaže Vesić. Ističe da su njega prisluškivali jer je bio lični protivnik Tadića, dok je Vučić smatran najvećim političkim protivnikom Borisa Tadića. Tako da je spojio ličnog i političkog protivnika da bi očigledno ostvario, naprosto da bi mogao da ima informacije o jednom i o drugom. I tako se to desilo. Boris Tadić je to radio potpuno nezakonito, to je sada potpuno jasno, jer ne postoji ni jedan dokaz o tom prisluškivanju koji je sačuvan tamo gde se to vršilo, sačuvan je na drugim mestima. Kada po našim zakonima, kada vas neko prisluškuje, kada se završe prisluškivanje, ukoliko se ne pokrene bilo kakav postupak, dužan je da vas obaveste da ste bili predmet zvanično prisluškivanje, jer to je tako u zakonu. Naravno da nikada o tome nismo obavešteni ja, ni gospodin Đukanović, gospodin Vučić, niko od nas, jer naprosto ta operacija je bila tajna. Onog časa kada je 2012. godine Aleksandar Vučić izabran za prvog potpredsednika vlade, oni su brže bolje pokušali da unište sve dokaze o tome. Kaže da su sva opravdanja koje Tadić navodi za tu akciju u najmanju ruku smešna. Činjenice ističe Vesić da se takve akcije na taj način ne sprovode u demokratskim zemljama. Ističe da su Tadić i njegovi saradnici na različite načine zloupotrebljavali svoje pozicije. Pa ne čudi, kaže Vesić, što su nezakonito prisluškivani svi oni koji su smatrani neprijateljima njihove politike. Ali sva opravdanja koje je Tadić davao juče, da vam kažem, meni su toliko bedna da ja to stvarno ne mogu da zaslušam. I kad gledate to, vidite, sramota vas je kao građana Srbije da taj čovjek ikad bio predsednik države, a da vam kažem, nije zaslužio da vodi kućni savjet ili mesnu zajednicu, da sad ne uvredim nekog predsednika skupštine stanara ili predsednika mesne zajednice. Jer to kako se taj čovjek ponašao, i to njegovo pozivanje na Vojislava Šešelja, te on će pozvati Šešelja za svedoka. No, kažem, ja sam celo svog života bio protivnik politike Vojislava Šešelja, to sam i danas. A za Borisa Tadića, za Vuka Jeremića, za Dragana Đilasa, pa Šešelj je moralna gromada. Komentarišući monstruozne napade na Vučića i činjenicu da nema javne osude iz redova opozicije, Vesić kaže da su pretnje i uvrede upućene Aleksandru Vučiću i najbližim članovima porodice jedina politika koju sprovodi opozicija. Vesić dodaje da nigde u svetu takvo ponašanje ne bi moglo da se toleriše, već bi bilo strogo kažnjeno. Vređanje Aleksandra Vučića, njegove porodice, politika koju opozicija konstantno primenjuje. I očigledno pokušavaju da stalnim primenjivanjem toga, da kraju to ljudima postane potpuno normalno i da to postane uobičajeno. To je očigledno njihova politika i oni misle na taj način mogu da postanu političke poene, jer kad nemaju politiku, onda im ostaje agresivnost i vređanje. Suštinska razlika politike bivše vlasti i ove koju sprovodi Aleksandar Vučić je u tome što ova vlast brine o građanima i državi, dok je bivšoj vlasti najvažnije bilo lično bogaćenje, kaže Vesić. Dodaje da otuda i dolaze konstantne pretnje i pritisci s ciljem da se sruši Aleksandar Vučić. Vesić kaže da je uveren da građani cene rezultate i uspehe i da su to parametri po kojima daju podršku političarima.